ulaziš u neke vode koje dodiruju profesiju, dodiruju profesionalne odnose, zahteve. Ti sad učestvuješ na ovom konkursu. Da. Ja bih rekao, ti si imala 2018. Ajde, kaži mi to da ja ne govorim. Da, 2018. sam išla na izbor u Ribarskoj banji i tamo sam bila prva pratilja, to je da kažem prvo moje iskustvo koje sam imala. A ko je to organizovao? Agencija Miss Srbije. Ja sam inače član Agencije Miss Srbije. I 2017. početkom 2018. tako nekako, sad ne znam tačno, sam postala član te agencije i eto, okušala sam da kažem sreću i postala sam prva pratilja. Ti imaš neki ugovor sa njima? Da, imam ugovor. Da. E sad ovo što je Li Stalo uradio, kako si rešila za to? Jer opažaš da se negde nešto događa da bi pokušala da pokažeš sebe. Na koji način to pratiš? Da li ti i momak pomaže, čitaš, otvaraš, gledaš? Pa znate kako, pošto mnogo ljudi zna da sam ja u toj branši i da volim jednostavno da se bavim modelingom, kada bude neki konkurs ili nešto slično tome, oni meni to pošalju, a samim tim ja, ako želim, prijavim se. I onda, evo, tako sam i došla do redakcije Alo, gde sam se prijavila za ovaj izbor Miss Leta, tako da to je to. Si išla tamo do sada ili ovo tek sad prvo što izlazi, u kojoj fazi izbora i tako te pita? Pa zvali su me preko telefona, tu smo se čuli, rekli su da kada se završi to online glasanje, ja ću onda da idem za Beograd, gdje ću da imam intervju sa njima, gdje ću da porazgovaram sa njima zapravo i da na kraju eto, ima taj finalni izbor gdje će da se izabere prva pratilja, druga pratilja i Miss.